Zdravo svima, ja sam Elvira Master i danas ćemo ići malo u prirodu. Nema plavog neba, ali je nekako, osjeća se u vazduhu miris proleća. Nekako je toplije, baš sam dobila tu želju, rekao, ja izlazim napolje i moram da uradim neki vlog. Hoću malo da snimam, malo da fotkam, hoću malo da se radujem. I to su momenti kad čovjek sebi treba da kaže, pa baš ću sad da izađem. Baš ću sad da izađem i šta Bog da, bit će lepo. Bit će mi bolje nego da budem kući ispred kompjutera i ono, učenja nikad dosta. Svega toga što ja radim u toku dana, koji imam svoje obaveze, svoje poslove, i toga nikad dosta. Vlog mi je sad kao, da kažem, neki drugi posao, neka druga vrsta posla, da se tako izrazim, koja je tek počela. Jedino ovo mjesto mi je problem što ovdje nema baš dobar parking. Zapravo, čini mi se da nema nikakav parking. Evo, sad ovdje ima nešto, ali Bože, znaš šta ima. Koliko je pametno ulaziti u sneg? Pa ja ne bi se nešto puno tu, da idem duboko. To ću ja onaj ko bager da napravim ovaj trak ovdje, napred, nazad, napred, nazad, napred, nazad. Dok ne zagojem. Ja bi da ugazim ovaj parking ovdje, ovaj sneg. Zato što ja bi volila da izađem što bezbednije odavde. Uvijek kupujte zimske gume. Isplatit će vam se. I eto nas. Moram da priznam da ovdje još nisam bila nijedno. I čini mi se da se probija sunce, a istovremeno hoće malo i kiša da rosti. Hvala ovaj pogled. Lepo. Nekako mi je drago što sam izašla napolje, znate. Zapravo u fitnessu mogu da odem kad doću, ali napolju, baš ako pada sneg i kiša, nije baš za zgodno da se ide. E, ajmo mi da uradimo taj B-roll. Sad kad sam već došla ovdje, ja mislim da je ovo neka šala, sad postoji još jedno brdo tamo. I ja ne znam na ko sam brdo htjela da odem. Ajde, samo malo da razmislim. Sad tamo fotografisala. Ovo se vidjelo
eventualno još moglo i ovo da se vidi, ali ono tamo nema šanse da se to vide. Tako da, ja ću da verujem svom instinktu i da odem do onog tamo. Ja, napravo ću ovdje jedno 360 stepeni, zašto tamo mislim da nije toliko vidljivo kao što je ovdje. Eto, ispunila mi se želja da dođem na ovom mjestu. Lep je vidikovac. I nije loše vreme, lepo je. Meni baš super. I eto ga, sad ću ja da se odjavim. Počela je da pada kišica koja će verovatno da se pretvori u još veću kišu, a možda i sneg. Iako su najavljivali za sutra, mislim da će biti to danas. I hvala što ste gledali ovaj video. I naravno ono za kraj kao i uvek što ide, ako vam se dopada ovaj video i želite da pogledate još videa, vlogova sa vaše desne strane, imate subscribe, zaprati, prati, zviznite ono zvonce za sljedeći video da biste bili u toku i vidimo se sa nekog drugog mesta, nekog brda, grada, planina, mora, ne znam, od neku ćemo se vidjeti ako Bog da. Eto, meni je danas bilo super, lepo. I ta kiša i to oblačno nije me sprečilo da izađem napolje, a vidiš što je lijepo ovo. Želim svako dobro, pozdrav od mene sa Šar planine i vidimo se ako Bog da. Pa da, ne bi bilo loše da ugazim malo ovaj sneg, da vidim ono. Alvira, ovo nisi trebalo da napraviš. Sad si ga zeznula, star muški.